O, ćao, drugari, ćao, ćao, kako ste, šta ste radi, šta ima novo kod vas? Pozdrav svima, ljudi, ja sam Iggy Player i dobrodošli nazad u Alex Scorched Earth serial, gde mi pokušavamo da ukrademo jaje od zmaja i neuspešno za sad, to jest, prošla epizoda je bila kompletni fail, ali zato u današnjoj epizodi se vraćamo tamo nazad. Zašto, pitate se? Zato što je prošla epizoda dobila jako puno lajkova i moja obaveza kao youtuber, moja moralna obaveza, jer da se vratim tamo i da pokušam ponovo. Kao što možete da vidite, pripitom ja sam novu pticu, Birdie verzija 1.2, ima i naočare čak. Tako je, to je hipster ptica, ima brzinu 202, rekli ste mi u komentare, Iggy, ako bih htio da pobegneš od zmajeva, ili ti vibrena, znate šta, tehnički ono nije zmaj, ali ako ima krila i bljuje vatru, to je za mene zmaj, i drugo, lakše to da izgovorim nego vibrin, ili ti vibrin, ali kao što sam htio da kažem, napisali ste mi u komentare, Iggy, treba ti 200 plus speed, da bi pobegao od zmajeva. Ja sam to uradio, drugari, pripitomio sam pticu, nabuđio sam je ceo jedan prokleti dan i stavio sam joj naočare da izgleda naučno ili ti pametno. Također sam pripitomio i novog dopija, kao što možete da vidite. Malo mi nedostaje onaj stari dopij, ali šta nas se radi? Šta nas se radi? Sudbina nije htjela da ga zadrži još uvek ili tako nešto, nešto u tom smislu. Da, baš sam to htio da kažem, Iggy, bravo, bravo, i baš znaš kako da pričaš sa rečima, baš znaš kako da pričaš, bre. I napravio sam ovu lutku ovde i nazvao sam je Janice, zato što Jeremy nije htio da dođe ovde, tako je, nije htio da se pomerio do centar i ja šta da mu radim, drugari, ne mogu na silu da ga odvučem, tako da upoznajte Janice. Ćao, Janice, šta se radi? Ćao, Iggy, mnogo te volim. Shut up, Janice, ti si samo drvo. Ali ja sam drvo sa osjećanjima, ja te mnogo volim. Ti si dalje samo drvo, bitch. Neću da imam osjećanja prema jednom drvetu, napunjenom drvetu sa slamu i šta je ovo, caka? Ali Iggy, šta samo Iggy? Nemoj ti meni samo Iggy, došli smo ovdje da ukrademo jaje, a ne da se raspravljam sa tobom, bitch. Nedostaje mi Jeremy. Šta si to rekla? Tako sam i mislio, Jeremy ostao da centar ima da ga zaporaviš, sad sam ja ovdje. Okej, Iggy. Shut up! Shut the fuck up već jednom. Oh, inače, drugari, spremni smo da idemo da pripitomimo, to jest ne da pripitomimo, nego da ukrademo to jaje, ali, samo trenutak pre nego što krenemo, čitao sam vaše komentare i napisali ste mi, ali Iggy, kada ukradeš jaje, moraš da ukradeš i mleko, i ja sam se pomislio, kako sad mleko, čemu vi pričate, drugari, sigurno ste drugirani ili tako nešto, mleko nema smisla, i kada sam pogledao na internetu, trebamo da se vratimo, i da onesvestimo ženskog zmaja, ili da ubijemo alfa zmaja. What the actually fuck, igrice? Da li si normalna, ko će to da uradi? Samo ću da susrem ovde ovaj špun. I nema nikada izađem više, jer ja se tamo ne vraćam po drugi put. Nema šanse. Nisam tu, prestanite da me gledate, otišao sam si. Nisam ovde ozbiljno, prekinite, nepristojno mi je. Nepristojno mi je, nemojte da me gledate. Haha, ja sam još uvek tu, znao sam. Niste imali pojma da sam još uvek tu, tako ja sam... Ja sam... Okej, idemo da pripitomimo, tj. Da ukradimo zmaja. Inače, ptico, moj birdie verzija... Dopi, ovaj put ne ideš sa mnom, druže. Šta da ti radim, isuviše je opasno, znaš, ne želim da umreš, jako te mnogo volim. Da li želiš da uđeš unutra? You muddy... Ja izgleda danas ne umem da pričam, tako da ne znam kako ćemo da snimim ovu epizodu. Ali znate šta, ima da smanjimo pričanje na minimum. Ima samo da idemo da ukradimo jaje. A kako ćemo da ukradimo mleko? Pojma nemam, iskreno pojma nemam, ne znam ni da li ću da uspijem to da uradim u ovoj epizodi. O, ima da bude jako teško. I stigli smo, iz nekog razloga imamo zmajeve na sve strane. Ne znam šta je s tim, ali napisali ste mi u komentare, Iggy, ako već kradeš jaje, ukradi plavo jaje, jaje od električnog zmaja. Kako to da uradim? Nisam u poziciji da biram šta ću da ukradem. Ima da ukradem ono što mogu, inače da, hteo bih i ja da ukradem to jaje. Sljedeće jaje posle toga bi bilo od vatrenog zmaja. Ako baš i to ne možemo da nađemo, onda ima da uzmemo glupog poison zmaja. Otrovnog. O, evo ga električni dole. Ništa. Idemo da nađemo to gnezdo. O, idemo na gore. Evo ga gnezdo. Evo ga i zmaj je tu. Da li ima jaje dole? Please, neka bude jaje. I to je zeleno jaje. Niko ne voli zeleno jaje, igrice. Ništa, idemo da nađemo plavo jaje. Inače, dobro, barem imamo nešto, ako ništa ne uspemo da nađemo. Zašto ste izašli od ozdo pre? Vratite se u svoju rupu dole! Imamo još jedno gnezdo! Da vidimo koje jaje u pitanju. To je vatreno jaje, od vatrenog zmaja u stvari.
Dobro je, sve je bolje i bolje, sljedeće plavo jaje. Mislim da vidim gnezdo ovde. Samo da me ne napadnu. Eno ga dole. Budi plavo jaje, budi plavo jaje. Jao, brde ti i ta tvoja velika glava. Beži s nju. Gde? Zašto me tako ponekad jako ljutiš? I opet si se uneredio. Nema veze, razumem te. Ovde, pa onda stanem ovako. Pa bežimo nazad. Pa onda se vratimo polako ponovo nazad. Sve je to taktika, drugari. Nemate brige. Jao, glupa ptičurino, mrzim te bre. Mnogo te mrzim. U redu, stani ovako pod ugao. Pogledaj, plavo jaje, mislim da je plavo. Kad bih mogao samo da vidim. Oh yeah, baby, to je plavo jaje. To je plavo jaje. Znači jako je opasno. Znači jako je opasno. Sedi ovde. Sedi ovde, kako ćemo ovo da izvedemo? Morat ćemo da budemo hrabri, najvjerovatnije. Ali to nije naša jača strana, kako ćemo? Jedini problem je ovaj zmaj ovde. Ovaj narandžasti zmaj. Neće da se pomeri uopšte. Pogledajte ga, samo se vrti tu u krug. Inače, ovaj plavi zmaj ovde što je, to je najvjerovatnije majka. Ili ćale, ili tako nešto. U redu, otišao je. Ali sada je ovaj gore. Zmaj je sleteo, ovo je naša prilika, sad ili nikad. Sad ili nikad. Drugari, verujte u mene! Morate da verujete! Ljut je! Ljut je! Beži, Birdy! Ima nade za nas! Ima nade! What the fuck! Samo beži! Oh my god! Ovo je bilo mnogo brže nego što sam očekivao! Samo trenutak! Sve je u redu! Sve je u redu, vratio sam se! No problemo, no problemo. Ja sam u redu. Ovo nije bolelo uopšte. Nije bolelo kad vam kažem. Respawnuj se, dopi. Dopi, ja sam razočarenje. Zaglavio sam se. Zbog tebe, Šunto, jedan mali. Moramo da idemo da pripitomimo novu pticu. Genis! Ti si kriva, bitch! Ti si kriva! Ali Iggy, ja te mnogo volim! Shut the fuck up, bre! Niko te ne voli! Niko te ne voli! Šta sada radim? Čoveče, mnogo mi je krivo! Mnogo mi je krivo! Beži da upitamo! Mnogo mi je krivo! Ništa, da napravimo pustinsko delo ponovo, da napravimo, jao, imao sam i puno strele. U redu, nervni slom je prošao, sada sam u redu, pribrao sam se. Ništa, idem da napravim pustinsko delo, po ko zna koji put, tačnije po treći put. Da pripitomim novu pticu i da nju napuzim ponovo. I znate šta, košiće električno jaje, ima da idemo po ono drugo jaje, po vatreno jaje. Ono je čak i mnogo bolje i lepši izgleda, ima čak i bolju boju. I najvjerovatnije ima da izgledam ovako mnogo bolje. God damn it. Genis! Mrzim te. Mnogo te mrzim. O, drugari, pogledajte samo kako je napolju super. Pogledajte kako je samo super. Glupa luja je sad krenula. Sve me hoće u životu, Genis. Genis, od kad sam te stvorio, nešto se desilo. Idem si nazad u kuću. Mrzim te. Ali, Iggy, ja te mnogo volim. Shut up! Shut the fuck up! Dopi, ja sam zaboravio na tebe, dođi vamo, moramo brzo unutra da se sakrijemo. Stvarno mi je žao. Genis je kriva. Tako je, imeno krijemo Genis. Konačno. Dopi, šta radiš gore, bre, Šunto jedan, dođi vamo, prestala je oluja. Genis, bitch! Prestala je oluja, možemo da idemo da nađemo pticu. Mislim da sam našao pećinu. Slučajno sam ovdje dole pogledao, izgleda da ovdje ima pećina neka. Definitivno je pećina, ništa. Ništa pećina nije na našoj listi danas. Idemo da uhvatimo to jaje, ako možemo. Što izgleda da ne možemo. Što je veliki bullshit. Glupi zmaj. Mrzim sve u životu trenutno. Super, tako mi je drago što sam se vratio. I ja bi, Birdy. I ja bi. Imamo naše jaje, izgleda. Op. Sleti ovde, da li možemo dalje da ga vidimo? Da li nam tvoja šuntava glava ponovo smeta? Ne, to je ono poison jaje što nismo hteli da uzmemo. Ali ipak ćemo izgleda njega da uzmemo. Najverovatnije. Idemo po jaje. Idemo po jaje, pa šta bude, gledam ga 5 minuta već.
tu... Birdy, ja sam se malo ukočio od straha. Sve u redu, zmaj još uvek nije tu. Sad! Palimo! Jao, ovo je deja vu! Deja vu, ovo se već desilo jednom! I nije... Ćao, drugari, ćao! Kako ste, šta ste radi, šta ima novo kod vas? Levo, desno, u redu, brži smo, sada imamo 195 speed! Trebala nam je brzina svetlosti, a ne 195 speed! Možda uspemo, izgleda da ne mogu da nas stignu. Ali imamo poison! Otrovnog! Da li je to dobro? Ne znate šta dobro je, zmaj je zmaj! Ima krila i pljuje nešto! Tako da to spada u kategoriju zmaja, ne zanima me, shut up! To je zmaj! U redu, ne mogu da me stignu! Ne mogu da me stignu! Yes, 190 i nešto speed je bilo ipak dovoljno! Nećete da verujete, malo sam se preznojio, samo malo! Prestanite da me jurite više! Prestanite, ne možete da mu hvatite! Definitivno ste uporni, ali ne možete! Bićete nazad! Fuck off! Glupi zmajevi! Sada još tamo kad bismo mogli da nađemo gdje je naša baza! Da, u dobrom pravcu idemo! I prestali su da mi jure! Da, prestali su! Yes! Yes, mission complete, bitch! Dobro se osjećam! Neću da vas lažem! Jako se dobro osjećam! Idemo nazad u bazu! I zvanično smo uspjeli i stigli smo nazad u bazu! Sedi tu, Birdy, verzija 1 tačka nešto, pogledajte jaje! Koliko je veliko! Ima da se pokvari, ima jako dugo da mu treba pre nego što se pokvari. 124. level! I 124. level su mu mama i tata! Kako si samo veliko! Frank, moraš da čuvaš ovo jaje za mene! Moraš da ga čuvaš! Žao mi je, kod tebi ima da bude sigurniji nego kod mene, inače drugari... Sada trebamo da se vratimo nazad i da oborimo... Treba da oborimo ženskog... Da, treba da oborimo female zmaja da bismo uzeli mleko ili da ubijemo alfa zmaja. Tako da fuck that, drugari, znate fuck that. Inače, završit ću ovu epizodu ovdje jer, znate, jako mi je dugo trebalo sve ovo da završim. Tako da u sljedećoj epizodi idemo da ukradimo to mleko i da podignemo našeg zmaja. Da ga odgajimo. Dženis, nema da pipne to jaj, Dženis, ti to jaje nema da vidiš u svojem životu! Ali, shut the fuck up, bre! I kao što rekao, u sljedećoj epizodi idemo da ukradimo to mleko, samo trenutak. Frank, dođi vamo. Pogledajte ga još jednom, drugari! To je naše jaje! Naša beba, mislim, ne baš naša, ali znate na šta mislim! Kako si samo lepo i zeleno! Ima da mi doneseš puno lajkova, baby! Možda bi ovo trebalo da izbacim iz klipa. Inače, drugari, završit ću ovaj epizod ovdje. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Ej, to je najbolje što imam da flertujem sa policajcima, znate? Znate, nije kao da imam prilike svaki dan to da radim i da vespam. Inače, ovdje imamo neka vrata. Ovdje imamo neka vrata da vidimo što ovdje imamo. Ovdje...